Alo, ne bani ručici? I gospođo, šta ste rekli? Treba današnjoj mladeži oduzeti sve ove aparate i tako to. Snimanje i to, jeli? Gospođo? A aparati za uši su vam potrebni? Da. To može? A ovi aparati za snimanje njih bi da bacimo? To bacam. A pa vidim ja da vi mene čujete vrlo dobro. Nego htedoh ja da pitam, pa sam imala neke tehničke smetnje u pozadini. Znači, ova dva momka su čekala devojke. Čekali su devojke. I danas ste došli vi kao u pomoć, jel? Ja tu tako... Ja došla da šeta, ti ga, kakve devojke, šta si sanjala? Ti ništa usla na se. Znači, nema im pomoći. Nema, niko djece za bacanje, nije niko im pomoći. Znači, do pomoći nema. I... Prešli smo na šetanje mama. Dobro, dobro, sve mi je jasno. Hvala, hvala na intervju. Jeli? Šta rekao?